Hoćeš isto, ali... Koju ti hoćeš? Koju ću da pevam? Aha. Ne, da. Tu ću. Samo da se sjetim kako ide. Jedva li stiću. Neću. Kako biš? Dani u nedelji, prvi brat ponedeljak, ide sasvim spreda, drugi ide utorak, a treća je sreda. Onda dalje redom, četvrtak za sredom, petak hoće 5. mesto, a subota 6. 7. ide nedelja, nasmejana vesela.